poštovani gosti, dragi prijatelji i sugrađani, veliko mi je zadovoljstvo i čast da mogu da vas pozdravim u ovako velikom broju, da vam se zahvalim što ste došli, da vam poželim dobroveče i dobrodošlicu na večerašnju kragujevačku premijeru dokumentarnog filma Otvorenih očiju. Naslov je apsolutno adekvatan onome što ćete vidjeti u ovom filmu, ali pored očiju ovde se radi o jednom hrabrom, velikom srcu. O srcu koje vam pokazuje koliko je snažno i sposobno da savlada sve napore i nedaće koje nam život postavlja ispred nas svakog dana. Zadovoljstvo mi je da pozdravim članove gradskog veća, dekane i profesore fakulteta, načelnicu Šumadijskog okruga, gospodina konzula Palestine, goste iz Beograda, Jagodine, Sremske Mitrovice, Topole, Čačka, Kraljeva, Knića. Predložio bi da jednim velikim aplauzom pozdravimo sve ove ljude koje sam pomenuo, a onda ćemo da pogledamo svi zajedno dokumentarni film Otvorenih očiju i da nastavimo dalje sa našim programom.